Zlatan imao djeca. A često mu se udjela da Ko puta za pet. a Zlatan prilike, a znači ima čerke s njim. A to se udjela mi se, udjela se žena iz Linka. O, Švajcarski. Ja kad sam igrao futbol, u mojoj godini. Ima jednu, kaže Švajcarski. Offside. Bravo sudija. Bravo, Vuče. Ne mora klasi. Šta bre ne mora? Niti igra u naši, niti. Da vidi nešto. Voli žena prekredi čovjek. Stanjete, to je na broj, kući do boje do tega. Zelo da se vrati. Ima dva dečaka. Sve miriše da bio bre mali, on tam tebi baba. 12 godina i on tako. Ko dugo, Branko? To kako se zove? Tako sam im Daj mi lence to bre. Koji je rezultat? Znaš, Đole, koji je rezultat? Ja. Ovo Sirđena greška, bad. Njega mrzi ga dana. Ti znaš, a? Vidi se lako oko pored njega. Već je Boga, brate, lepo da je jebao. Ponovno premijer ni krilonala. 3, 4, vidiš 5 starije. Ajde, Strujo! Gdje tu ide na arenu? Uživo prenos. Ne upališ live na ovaj, evo da. Na Facebook. Nosi kad to nosi. Bravo Runi. Na 100... Aleksa, na 100 čoveka ulećemo unutra. Skrati rođo, skrati malo, skrati. 100 čovjeka. Da Bože ima 50 bre tu. Kažemo, Marko. Imaš leđa, Marko, leđa! Bravo Runi. Nosi. Bravo, nosi je. Daj mu, vamo! Idi bre, mat. Gdje si bre? Dobro, kad si vidio lopta bila. Dobro. Nije onako gledam ovdje usta, pa... Jesmo, mogu pustiti za nas. Kide ovo sudija, ne znaš muškačke. Mora tražira ovo po cijelu takvicu. A on neće sluša, a? Neće pobegao tamo. Eto, viš. Voli da se slika. To mu duša. Misli, ti pogledaj kameru. Bre, Strujo bre. Divaju se na Ujeba. Ajde Runi. Čuj bre, Runi bre. Bravo bre. Kodna. Sudija, pičko. brzo povedeni, da mi da tu. Ne se polegavaš. Beži od nas.
Kaj neće vrati Žilija? Lipe, to se neće vrati Žilija. Kaže svaki, više se pomeri na 5, pa će se pomeriti. Vidite bre tu. Ajde ruku naprijed, nema ne. Ajde bre klipo bre. Đole 2-0 za United. 2-0. Ma jade gol. Ako Bog da, Tu si koga? Ne zabavno se bre. Liverpool United. šta nije? 2-0 istina. 2-0. Menu Kenjala. Au, ko da gola? Ti Liverpoola. Šaško i Kunja. Da, mogu. Ne seri. Đole primi ga, To Đole. volim Daj da vidim čujem. našu postavu. Aj, kad znam Kunja. Ja s Kunja, Ko da? Kunja i Šaško. Gledaj mi igramo. Benjamin. A, to volim da čujem. Sad se gdje kad ti vratiš na sad. Šta ste te platali koji imaš? Koja ti para, šudija? To volim da vidim. Već. Luka, 2-0 United. Gdje mrliš da sam tu ovako? Pa pusti je sad jebe. Ne. Znam ali da je prednost. Faul be imaš be, ej be! Faul imaš be, majmunčinu jedna be! Ajde, kiki! Igraj! Sad je sram kurac. A faul bre sudi bre. Morao da kompenzira. Ostavi be, šutite be u gol, bre, moj se više zajebavate be. Vidi kako taj stav. Voli u zaštitu, više ne da je. On bude rođen, zna se više. Sudija, ćeš cigaru? Kakva si smeška. Hoćeš jedno pivo? Ajde pa se idemo na pivo. Prati klipo, prati klipo! Luka be, ej! Alo bre, ej be! Govno žuto. To možda bi za nas nam potplatio da ne ide. I to nisu. Dobro, i zna, to su malo, ja sam išao samo da podjivaš. Ovo je opasno isto. Evo ga po. Evo ga po. Klipa, klipa! Daj, te mu lepo, jako jebem ti kilo. Pa jebem ti majku i tebi bre. Koliko struje ima ga? 30, samo Šljepi. Tu su negdje. Ja sam toliko lopke bile. Šlepi. Gdje su jedan Đorko, čam? Nabaj. Sad guze. Kada si ti bio prošao gol? Ovaj petica, jes? Kako, odimo? Na kupu koji je ovaj dopera. Šta kaže vaš kolega, kako će nam? A to ne smije. Ne znam kako nije, da li... Gdje on? Luka, ej! Alo bre! Jebem ti majku u pičku. Snima ovdje, vidi se da... Ovaj će da se jebe. Imamo i var, da znaš. Jebe. Objavljuju na TikToku kada Denić. Sad će biti. 2 penala, Sinko, ne sudiš.
Polako, a? Da se ne nervira. On ne zna ni da sudi kad treba, kamo Ma ne... ja ne znam, on je biti sad po zadatku. Ma jebi ga. Niže na džabe došlo. Kova pripremio. Uči se mali da. Lepo si jako bili smo. Znaš, Jel vi baš igrate? Pa da. treba da znaš. Stačiš. Šta nema 2-3 naše za to i tako igraju? Ne davi je bre klipo bre. A tu će mu daš u masu. Što ne digni? Ajde bre. Digni bre malo. Go. Go bre. Dribla, Marko! Ako obu dva jednake, gledaj. Tvoj! Bravo bre! Bravo Marko. Bravo Matko! Nema ništa polako, brzo. Sine, šta je penal kad ovako mu stoji ruka na zid? Ajde, beži Kiki! Ajde! Ej, sudija! Sudija bre! O majku ti je bre! Ovo faul! Offside bre, offside! Bravo. Samo nauči u školu. Ajde, dvojka čuti. Ovaj sudija ne je buckari. Igrajte sad bre, igraj! Stiže ja. Nosi je sad! Ajde više! Imaš drugu! Tvoj Marko. Gdje si pošao? Levo! Ajde bre Kiki! Idi bre Kiki u pičku materinu! Jebote šta promaši čovjek. Dobro! Bravo Kristijane! Ali ovo se da znam samo da su sve da ne košta. Postignite bre jednu venju u majku više. Nemoj da se nerviraš polako. Sad ste izdizati. Idi u kurac. Ovo nije golman, a? Ovo nije golman. Nije, pa vidi. Dobro, nije, ne brani ideš, kao sad brani. Pa vidim da čovjek već brani ne brani. Marko, te male izvuči uši ko neće da sluša. Djelo ovaj 14. tvoje godište, maks. No, vidiš. Istina. Ja mi rekao to tako. Mislim da kaže on išao u školu. Ne, Na DNS. a tako kaže. Nemoj da se sekirati, jer možda i će. Znači da je šutne neki bre! Radi ga. Evo služi. Bre jedan tu da se čita na to. Stigo za njim. Možemo loptu, možemo. Sam! Možete tako igrati. Što dali pod ne igra? Zanko? Što Dule ne igra?
Ajde. Sad vidi, dvojica mu vraća nazad. Još je ima utakmica. A ste pametni, baš ljudi, jebem. Dobro. Hvala sudija. 3-0, a? A malo pre kad treba ovdje da daš žuti karton, nisi. Liga, ne. Nisi ni sudio. Sramota. A nije, tu je bilo. A bilo. Ha. Ajde Runi bre. Lopta, ovo je čisto lopta. Jel dobra utakmica? Baš onako zaviši. A kao ovdje ima se koja bolje. Sad će Liverpool dao 2 gola i onda će uvijek da daju još 2. Ti mali da šutiš. Sad će vidjeti. Ovaj promaš. Znao sam. Pa United ima da pobedi. Šta radi? Uopšte ne pričaju, be, nikom nic. Ko da ne razgovaraju? Gore ne gledam i ovo. Sad ti ti fuka. Puknu čašicu. Šta mi je presao telefon? Zboguje ti telefon. Ruka! Isto pas. Simek. Dalo. Na par. Znaš koliko falilo malo za 3-0? Sudje bre, faul je. Falilo malo. Ima da izdane da učenici bez sudjeti. Šta taj? Znači oni daš žuti karton. Sad će da se bi ovaj došlo kod plaćenja, garant. Pa što, nije faul sad bio? Kako de sad, Aha. što od njih, a malo pre. Malo pre A ovo sada povuku, ali zavradio. Isto bliže lopta. Ovo ne plaže nama. Bre u United najbolji igrač Kunja. Pošto je Bruno. Bruno je lud, bre. Posle Maguire. Bruno će dobije za najboljeg igrača. Đuko, mora da platiš prava da bi mogao da prenosiš uživo. Snimaj. Pa zašto ja snimam koji kurac ako prenosi? Ma zjeban se mi da prenosi. Ujebem Ja ti. budala još kažem da snimaš ovo. Oni ti znaju još jedan godin. Dobro bre, nema da dok se žira, da čuti. Vidi hormone. To ko pobedi, on treći, ili tako, a? Koliko stali kola do kraja? Mislim da 5. Ne, mi pričam nešto drugo, za Englesku. Što? Koliko stali kola još? Do 4. Šta je? Može mi ispati? Da. Ako izgubimo ovo, ispadamo sigurno. Na sebi si smijao. Da Chelsea moj osvoji FA Cup. A ovo ide ništa. Posle mi je palo, to video. Šta uradi Kunja jebe? Ne, sve mi jasno. Ne, sve mi jasno, ali da navijaš za Arsenal. Da ti istorija kluba. Jeb. Daj mu bre. Daško, ti dalje misliš da je London crven? Jebem vas u usta da vas jebem. Mislite da pratite futbol. Ajde, ovo se svađate. Arsenal i Chelsea. Organizujte se malo bre, organizujte se malo. Da, navijete kao ja. Najbolji klub Engleskog. I ti malo da Za koga ti navijaš? Za Wolvesa? Ja, javo. Za koga navijaš? Za Javo. Jedan gol. Ja navijam za mač u Šabac. Leđa!
Ja navijam za Real Podgorica. Podgorica je. Dobar, dobar. Rudar Pljevlja. Evo ne valja. Jedan bre ljudi, jedan. Aha, sad je da svira. Da se uči da treba napraviti. Mnogo ti ne može se staviti. Ne ću. Šta mi je bre? Ide. Gdje? Kulja nešto vidi. Nosi pecom. Vidi bre pecu u pičku materinu. Evo ga, evo ga. Penal, ti skočio. Bio off. Sine, ti si se pogubio, ne znaš gdje biješ. Neće vada sviđen za nas, isto mi posjetio, nije došao sa terena. On nije bio osjet. Ovo garant nije. Nije. Nije bre. Da je van. Primo taj djole. Na poluvreme će gledano da li bi osjet. U 21 minut. Ni više. Zapišite. Mi smo zakasnili koliko. Ne, evo ovdje 21 minut. Da, tu. Pa tu valjda gledam. Pa da, jok, gdje će da gledaš na FSS Live? O Bože. Jebot. Ne razumijem šta ti kažem. Daj malo to. Ko je kupio? Daj bre. Ču ti prospim sve ovo? Ne. Daj. Oj jebem ti. Sad ti zgorim, jao. Ovo ti skočio. Pa šutni je. Šutni bre! Leđa disu, leđa disu! Čiste lopte, hej! Lopta! Lipu, daj golbe čovječ. Dobro. Po liniji pec ako možeš. Ne možda da go kad njena lopta na... Sam! Idi! Sam si klipao. Sam si Roki. Idi bre. No ba. Ovdje, hej! Ništa. Žuni. Munem. Ej bre. Ajde bre! A kaki faul tražiš? Mislim da nisi Marko, oprezno, Rođo! Samo oprezno! Ajde sad svi znate da je instrukcija. Golman je onaj tamo, jedan je za instrukcija, ne ti. Ma ti ćuti za njim, bre. Si priznao gol, jeli? Mi komandamo za nas. Nisi mene znao. Mazao. Naše grade. Nama za primjer. Evo ga Miloš viče, onaj odakle da viče, Bela viče. Jedno kolo šta. Ajde, beži. Kako bre, Bela ti je bio neki put na... Dobre kušilje u 5-2. A dobro, brate, stada nisam bio ja. Što pošilio vodi 5-2? Ja vam se smo ovdje igrali. Protiv koga? Ne znam. To ga srava. Deči je. Mene su učinilo, a stvarno lepo igrao. Ko? Jovan. I ovo igra lepo, idemo to na klubu. Igrao bre cijelo bre. A Luka, on čovjek primi loptu, odmah izbija. Ne gleda. Sigurno? Bolje to nego da izgubi. To je sigurno. Ideš ti Branko, dva Jovac možeš izvuče do Luko. Vode, Jovac vodi u Dete pola, tu Max, 1-0. 9 godina. Dogovorno? Uveć će mu sljedećak tizeti. Vum, pa ide. Sve su to... Jebem. Sad da žute pare. Šta tam? Ovi zadnji 4 Ja kola, rekao, 5 Plažane, Trnava i Milibar za 2 mjesta. Gle ovo, no je gurno jednom pali dvojica. To treba da bude znao. A mi idemo u Trašnjevcu isto rutom. Senski rodnik dolazi. Sve mora da pripremaš tereni. Koliko kola ima do kraja? 4-5. Imamo više. Imamo Maju, imamo Trešković, imamo Sinjski. Ne, imaš Maju i Kolege gostuješ. Dobro. Pa ti dolazi Rudnik, Kako, šta? pa ideš u Trešnicu. Dve duple goste. Da. To sam to kola, to s njima ne možeš ništa pričati. Ko? Kola, to ništa ne možeš. On treba vrati bodovi.
Buju, kažem, treba dati vodu. No, Bravo Mišo. ali to je krivo ovo. Bravo, bravo! Izvini, žoga bonito. Idi! Ovo, trči ovaj. Nosi je! Nikoga ne prati sad. Kodna! Pogledaj, Branko. Bio ti čiri. A su Major tamo s njima ništa ne možete pričati. O, vi naši zvalići, vidim. Dobro, neko će gledati snimak, će kaže ovi dogovati utakmicu. Moramo tu rušiti. Ljudi, hoćeš tim? Ajde gužva za... Sjemenke bijele, crne, hoće. Posrednuje, pizdur. Nasmiješi se. Stavim. Kasnije te pijeva ako sudiš ove zelene. Kako u korner? Kako u korner? Ajde, nemoj praviti gužu. Sve su ovako bre. Offside! Ovo je svi žuto, malo ima drugo. Idi na Za ovoga znamo. Bravo, Mišo, Vlasto, sad braniš nešto što... Dobro, dobro, Ruđo. Ajde, pogledaj koliko njih. Sad ovu zadnju bre Huskić dao gol. prekrsti bre. Branko, mi kad ovo ovako napadamo, mi nemamo da igramo. Mi kad se branimo i na kontru neku, to možda damo gol. Nešto sve mrtvi ga, ne znam kojim to. Ovaj završen pas koja daju kao da imaju... A nije rodio, i moraš da kad ideš da agresivan da budeš u napad. Mi nešto komplikujemo i jebimo. Ljudima ga. Skoči! Bravo Marko. Bravo man. Ti Klipo. Ubi ga! Pazi! Pogodi ko asistirao. Bruno. 3-0. Bruno asistirao, gotovo. Dobro, brate, pa ne vidi da možeš ti dati 5. Ti vidi ko asistirao pre. Offside! Offside, 2! Šta me spuštaš, majke? Sudija! Spustio zastavicu. Vidiš ti konji! Sad čekaj se završi, brate. Sad. Ovo pošli. Ovo gotovo. Koda ti je spremljen. Sad će dobiti batinu. Pa čekaj, podigo zastavicu. Speo je se, speo. Evo ga. Čekaj, istinu podigo zastavicu. Jedan je bio drugi, ovaj za njega nije bio ostav, znaš. A ovaj pustio prednost, ovaj možda Čekaj, rođe, ali već podigo zastavicu, kako? A niko od jednog igrača, ali se napad čeka do kraja, ne bi se. Ne, s jedne strane što dete prišli se tako. Pa dobro da, ali... A nije on kriv, nego mu ovaj glavni rekao da spusti. Gom. Mani nemoj ne ukrene, još više ne jebavaju. I ovako su oni došli sa zadatkom. Ti kad digneš jedan put, Pa podigo jebem. Opa, jao! Ej! Alo bre! dole be čovječ. Beži Klipo. Na prevaru, brzo na prevaru. Čira. Šuti bre, probaj. Dobro. Niko ne prati. Majmunčina glupo, kad podigne zastavicu sme on da spušta. Nemoj se smešta ko da ti... Oni Mani, Branko, Morci ne jebavaju još više da su. Ma nema šta. Sa zadatkom došli. I oni su svesni toga da pogrešio i da ono, zada. Ali ne može ništa da uradi. Oni mu sam na našu štetu brali, sve tu. Kako zubi sam gledajte. Ej! Alo bre, pičko bre jedna bre! Ej, sudija! Ovaj je pripremio teren. Oj, suk! Sreće, bude se kupiti. Ej, je pe! Dobro, ti si dobro! Nećeš je bre! A šta, prolazimo dalje odmah?
Ko ti dade pištolj? Jebem ti majku, bre! Baš kod kuće ustati se sere. Kaži mu. Ovaj bre vaš stoji ovdje nag, bre. Ne vidi to. Njega će mi da sredimo, ne možeš ti nasta, ovoga vidim. Jeli, kad podigne, on smije da spušti. Ne, ali kad podigne, on smije da spusti zastavu. To sam ja rekao. On ne smije da spusti, Jebem mu majku u pičku. ne smije da spusti bez zastave. Nema sile. Ako treba da pusti prednost, što treba na kraju raditi. To što sme, ali po pravilu ne sme. Pojma! Ej bre! Izjeba ga za cijelu karijeru. Kome bez ide tamo na bemu. Evo ga Čira. Ajde bre Runi bre, šta se plašiš lopte? Marko, pobegni malo. Neka ga vati na konto na offside. Marko stegne zubima, brale moj. Ovo kad smo se izbili, ne znam s kim beše. Panjavac, ako nešto kupi. Četvrtno ubacio na bi mogu raditi. A on u skoro kod meni. Valjevo što ne vodim. Pazi leđa. Mogo bi da sudiš neki faul. Pa nije bio. 2 na 1. Pa mogo bi. Gledaj. Nisi davno svirno. Malo da teo da ga mesi. Pa to kao ti Ej, sudija! Ej! Majmune, offside! Pa gledaj čoveče malo. On ne jebe ništa, bro. Sad će vidim da nešto Daj bre svoga. Sada će spravi svoju kogu. A ne, on će ni želi kartoni. Sad se upudio. Aj jebem mu kik. Toja. Bravo, trči. Oga dribaš. Laga. Bravo. Maga. Jao, Čiro. PM je kad u krugu. Ma evo stigu ga Čira. Stigu sti. Sad ćemo i uzne još, pa i sad. U snega mali. Ti nagazio? Sudija! Dobro. Aldo pokušaj trčača na kamermana. Šutni! A, nemo! Aha, sad nemo! Ovo sudija. Ovo sudija. Pa za pomoći neki pita. Je dalje 2-0, Aleksa. Ti bre drugar, kaži vem da te on prati malo. On izgleda slabo ritam sekciju prati. Ne jebe ništa. Koliko ti imaš godina po kraju? A mlado dete uči se bre, ne mora da treba. Ne znam. Mi treba nama pobjeda. Mi su izjebali što. Pa nema veze koliko treba, pa oni vole da pobedi. Gledaj, odavde će da se vidi. Ne. Prati, stojo! Aj jebi ga. Trota! Malo prvi maj. Mora se niko zubara i... Ide on napuni malo bateriju. Jo! Šutire, barem. Nije radi dobro. Zanuga. Ovo mi znati ovo. Ne gore od 10 ljudi ostalo na dvojica. I ne možda ispiviraš ništa, mora da radiš. Sad će da bude bolje. Zoran Kusi hvatio loptu, sad će bude bolje. Bude do moja. Primimo post. Drži ti vaš, ne sigurno svi. Ajde bre. Ej, kad te fan Arsenala zlebava za trofeje.
A sam osvajan. Nabijem te na... Kako može navijač Arsenala da te zajebava za trofeje? Ispucaj mu ligu šampiona. To ti kažem. Koliko imate Lige šampiona? Če su sere. A da, baš sad pa. Hoćeš? Je, vuče. Pa gdje ti bre kačket, bre, gdje si pošao bez kačketa? A ti si ponovo zastavcu. Če nas zajebeš u šorcu? Čekaj bre, sam ja lud, sunce bio odavde, on što štiti da pređe. Sudija, dečko, šta ga, seckaš. Dele, jesi snimio ga sam. Jebote Bog. Biće bolje. Rudnik i lud utakmice, da znaš. 1-0, 1-1, mi da je bilo Slovenija kod Soli. O, Milinci popušali kure. A Milinci kupuju sve. Sad ću biti bacio. Ovog će za 3 godine da traže u Hag. A šta ovaj šat, pa šta mu je? Čuo nema piva, pa Ne, ima. ima piva, ne skiraj se. Donosili Marko i Ovir, to smo mi završili malo pre. Idu pit metra. Ubi mi dadu jebat. Čist penal. Ne kamiza. Nije nešto, bre, tu je jedna sporna situacija. Zašto on bežio liku tamo? On treba djelo i... Leđa! Eto vidiš da nije mene, on ne bi znao da ima leđa. Ovo ne valja. Ujebat. Gdje je žuti karton za to? Ej, karton bre, alo bre. Gdje je žuti karton za to? Vuče, odi sedi u ladno. Dođi vamo, ej, var. Ajde Roki. Pruži. Ajde Ciro. A ne može sam. Kak je opsi bre čoveče? Jo bre, kiki bre. Jede govna Kiki, brate. Jede govna. Kažemo pa njemu. Bravo, Dangi! Bravo, Dango. Bravo, ajde. Ko te je bol već istine pameti. Što je leba, uzemo da razmazujemo ovdje. Kao, To je onaj na Atletiku je Arsenal. da. O, dobro ste, vraćate se, dali gol. Ne, gledaj. Ajde. Gari mi guarda auto tamo. Evo ga naš. Vratno sad iz Ko izlazi? A ko izlazi? Ne moraš se pravi vidi ovaj plan. Runi, mali. Ajmo, kao Arsenal, ajde. Šaško izašlo na sve. Što to? Ama dušo. Sobostoj da da. Ruka, Ne. Remenjam. Što Šaško izašlo? Nakušao. Ama. Nije mi jasno. Jel ga dao kvalitetno sosa? Ovo debeli, hola! Znaš ga budete da gledaš utakmicu? Da vidim. Da, dođe on. A još nije bio gol. Nije. A da. To se jako pas. Vratno. Kad zunu da.
Nosi, Kiki! Samo ide, onaj Školski, vidi, tamo školski. ga ne vidi. O jebem ti, pa daj bre su... Koji je rezultat? 2-2. Gole, veli! Ej, psuje publiku, ej! Sve publiku sudija! Daj mu žuti bre. Ovo je debeli pse publiku. Govor na žuti. Gledaj. Aj pogledaj. Ovako odavde, odavde. Ti ne učinaš Stamatovića? Ovo je visoki. Ne. Ova. Uzem ruku. Evo, oni dva imate. Mamo, iz ovog debela. Neće vrat. Da. Ovo je te isti Dabur. Ko bre? Dabur. Daj. Ne znaš ko je da bude. A isti čovjek. Si vidio? Ovaj. Isti Dabur. Ko je to bre? Malo mi pojasni. Što mi izvadio upišli? Pa mora da ima nešto usta svako vrijeme. Brate, sudija nam daki breme šta vam nije jasno. I meni prošlo tu. Pa jebote. Ja zastiraju njega, šta ti on šuti? Ej! Iz doktorova. I kako sam znao strajka. Što ne liči, bro? Gdje ne liči bre, ne može mi kažu da ne liči. To je preslikano. Dobro, nisu baš preslikani, da ima buta. Pa odavde kad gledaš. Ona ima negativni zalist. Ko? Dejki. Dejan. Dejan. Korner. No sve, što da bio sve. Slobodno. Ne dali. Pa bolje bi igrali da dobio majku. Ko bre? Slot. Ona izmata. Slot je pičketina, jedna je velika, uništio mi klub. Šiši se neki klub, A ne, a Đole slavio kad on došao. Čekaj, Klopp, on se trenira Dortmund. Nego? Ovo je fudbalski sportski menadžer u Red Bull korporaciji. Da, Marko! Ajde, klipa! Nabijem te. Da dobro dećeš. Ramanja. Klipa, bre, ne može jednu loptu da primi kako Ne ja. znamo je. Ni on kiki naše zabadaju. Ovaj u revu. Pa šta sad, sede? Davor Rodiš na Ovo je traktor. dobar za Rasi. Betra do Dobro, za kef. Ajde, polako mi će ramo Boga, taj. Ja bih rekao da to. Više šilja. Ovaj isti Musa, bre, ej. Alo, ovaj isti Musa. Musa bre. Džanan. A zvedaš da uđe kod Bube u pesmu. Kuca kao Musa, bre. A Musa što kuća. Daj, bre! Ej! Bacuj ga napolje! I žuti karton, brate. Crveni sve, napolje, kurac. To deći da bude. Tu kad došli do suda. Ne možeš da vidiš. Tu rođu uz njega ti rođu tu. Čiro ovo ko ne daš. Na dete brzo. Ne znam što. Ne zna golman! Pa protiv njih gdje ono ja sam gođala. Nije. Jesmo. Idi struja, prati tamo. Ibe mi ti. Dobro misli.
Dobro je mislio. Slobodno u golman, golman ne zna. Ovaj gol je jako sam bio protiv Ivan kad sam se primio 22. Nije naučio na pamet. To je imao sam. 22. Kudi, deki BMW da sudi utakmicu. Meni to nije. Zašto ste godi? Ando Norris. Bolje je Max. Zadnji 10 minuta odlučio. Bravo Diso. Kaj sad, Romanja. Opa! Jo! Ne šere da on je go. Ko je? Njej. Znaš koju ste sreću sad imali jebote? Pa gledaj be. Unutra, puni strujo. Ajde prebrate replay. Kako? Znaš, speto, ej. Pogodio sam dio. Pedo. Ima go dok zovete, ćao, ovako. Pa kad nis dobro sve. Mene sramata da kažem šta sam u nas promašio. Odavde uzimam laptop, trčavam tu neku decu. Prolazim kod gola, prazan mi go. Pogađam stativu. Si išao dole, tako. 47 Sapliće se, ne snap. zna. Kvartu kroz noge jebote. Sapliće se. Ne možeš da laje, brate. A, uplašio se. Da zna. Idi malo, idi, praviš kontru jebate. Romanja. Beži! Ma pulo se, nije da se nije. Udario ga rukom. Ovaj ne podigne loptu, čovječe, ladno. Ne da se sa strujem, on čovjek mi baze. A, ja sam isto. Već gremu. Luko, aj gremo igramo z ruda. Idi onaj stao na glistu tam. Pa ćemo platiti. Ajde još malo u 16, bre, u 16. Slušaj, imaš pivo, imaš hranu Pa božu. može. 2-2. Može. Kad? Evo sad. Sad su javili. Daj bre, nemoj. 2-2, ovdje ili ovdje? Tamo. I ovdje. Ako istina bude. Ne, ovdje je već 2-2. Ovdje je već dobro. Šta onda ima da gledam? Nije ne znam. Ne znam gdje da gledam. Ako da go? Ne znam. Vidiš kad bude faul islo baš ja. Pa bez njega bilo bi ispod još. Bez njega bi bili u top 10. Ako nije. I... Štaljka, sudija. Sam rekao. Nije go. Nije. Zašto? Ovdje Gakpo vam dao gol. Opet. I To da prošlo. bude, jebote. Mogu kako po visoko. 92. 90. Idi bre. A nije 94. 94. Pomiši vrate od Nku Bonga. Ujeb. Makazice. Ujebem ti. Ajde ljudi. Gapko. Ja. Daj da vidim. Pusto neki ga u pičku. Malo brani Milan Svilar, brate. Lemi. Ajde me vrati, replay jebote posle. Šta si ti znaš po čavu? Pusti kurac za čao. Mnogo ga ne volim. Pring pong. Koga? Uroše, brate, on skače. Volim ga nije. Najviše kog Mnogo ga volim gleže. da stigne. Najviše kog volim Ko, da pa samo ga Gesot gleza, svi ostali ga mrze. Iz kluba, da. Ne šere da Lamens pogrešio. Jeste. Jao, ko na ševu. A on se sudija nije čalo. Sudija nije čalo. Evo gdje je sudio? Ja, dobro, ja sam mu dao sad neku stvar. Bate kako gledate. Luko. Podjebaj ga malo. Idi Čiro! Ajde, Ciro. Ne znam da ga podijel. Ko je bre offside bre, ej bre? Halo bre. Samo liči.
A to smo već pravili. Drži, a sunce odize. Ti bije suncu u oči, jeli? Sam je ruku ovako. Ti Diso, bravo bre Diso. Bravo Diso. Nemoj ti prođe bre, kupi ga. Kupi to. Ne. Ja mislim, Đole, ovo je stariji od našeg Saša, ja mislim. Evo je lopta. Pusti korak. Ma treba da nas karaju sad. Koga? Ili požele? Ne, požele. Oba. Ja kažem se sa plićem. Sam. Ovaj se sam se pleo na loptu. Muta mu noge. Remanja. Patike mu za broj veće. Patike, ušto patike, futbolske. Dobro, igraj bre. Igraj. Ja kažem da Graj. Ti gdje si pošao na Disu? Nađa! Bravo. Bravo, Vuče! Nemoj će ga napališ. Pa što ti krenem, dobro se sudi na kraju će nešto za sebe. Luko, O, ti ga napališ i krene onda igra. Ulazi Kerkes. Znaš? Ulazi van Kerkes. To je to. Znaš ko izlazi? Ko? Soboslaj. Koja to izmena jevem ti? Zajebam ga, izlazi Robertson. Niko moramo da ga pusti. Pa vidi kad je offside. Pa nije offside. Jeste. I to baš bilo. Niče nije bre, ako jeste. No, šta Mileva radi? To valja. Samo oni da gube, najgori narod. Ma to nam treba da ostanemo ovdje onak. A više bi se smio da idemo da igramo protiv Lamnice. Ne protiv vojnika. Sad on će da vuče, gledaj. I šok ga ubio. Ja mislim da Stevu bi bilo žao da igra, a ne Steva je za Vitanci. Za Vitanci. A Vitanci se raspala. U vojniku. Nosi, Diso, nosi. O, bre. Diso, linija. Bravo! bre! Ti lud. Sudija, pazi vreme. Gdje vidiš plama i ti među ti u desnu. Ej, Đole, ako je ti to pa će neće da dati 200 dinara. Opa! Ej! Crveni bre, ej! Crveni karton. Čekaj, nije ga majko mu. Nije dao nijedan žut njima, bre. Ovo je crveni bre, posljednji igrač odbrane bre. To je žuti karton, čovjek ladno. Dajte bre, ovaj čovek od 45 godine mi uzima lop. Ne zna više, boli ga glava. Luko, zašto nam ovamo moravam ti reći? Tamo imamo jedno uzvišenje kod kornera, samo ga odavde pred... Opa! Mi samo jedno uzvišenje. Dobro, vama u grobi. A jedno 100 ruku. Pa šta radi? Kako ti ne znaš ništa, jebate? Ja sam sod da bacim. Da stane na peltra će se da padne. Ti ja gađam. A vidi se da si čaran. Ti vam kurac jebole pas.
Kad nabijem tu se neko dupe. Go! Nije go, a? Urška od igra, konačno. Cijelu sezonu igrao lijepo. Sakra. Ne, to je bora spas. Protiv Grabovca bio dobar. U Selci, Dikle treba naplaviti, kao na kraj poridi. I ono, Sedem se ovog djela taj. Sve mi su u kasu otišao. Vem ti vrat. Prvi golman, ne znam, izbio loptu, izbio u neki drugi. To ti sve govori. Bravo, Kristijan, idi prema golu. Idi u 16, brale. Ovo je nemoguće, ovo je nemoguće. Može ovako. Šutni ga, bre! Stavim bar u 16. Ovi naši ne spajaju. Ajde Zango, bravo! Koji je rezultat sad? Da. Kliže mu! A, uplašio se! Oprem dobro. Nema muda! Ne zna, le! Po jajca. Daj mu samo, gledaj, vidi samo vam. Kod facku prodavnici, sve. Stilun. Bravo bre! Ajde bre! Ako bude go. Ne bre! Ajde Dudi, gol! Šutni! Idi bre! Ej, penalti! Penalti, ej! Penalti. Kuti bre. Uasli se ga. Penalti. Oj, bravo! Čovjek progovori opet. Gledaj ga on priča tamo. Boj njega. Stavi. No, nisi ti govorio, neće ti upasati. Dio mu koktela, bio okej. Ali ne verujem da će možda doći sudija. Ti došli su ti ovo kola? Šta da je vero? Ti idemo mi. A samo to jedno pitanje. Ne, jedno piće. Pošto ne radim po šuti nisam. Ja kažem da ne zna golman! Ja kažem. Piši tamo! Šuti! Ajde, tvoj Božja! Ajde Toni Montana, ajde Toni. Šta bi što? Ej bre. Lijepo bi radio Makazi. Ajde sad kao nas. Ajmo, kodno da si. Ajde. Mora čuti da dođe. Nije, zašto mi radimo sve, mi igramo karamo. Znate vi da za zece ne treba puška. Imam predlog. Dajmo neki pijanki u jutru nedelji i počinjemo put takve. Ona go. Taki sam ja imao u prilike. Da počeka od sobi. Poner. Kaže, to bi krivari ti ruke. Opet namite mu jebe. Opet majko mu jebe. Vi se moj razjaka. Taki sam ja imao isti u školu. Šta bio? Ja se popnem na njega. Daj mi jednu cigaru pa ti ide bre. I profesor uđe. I šta je bilo, čo bi? Daj jednu cigaru, ti završam priču. Daj bre Uroše, on te logo bre je. Da sam, Evo, sad bi cigara. Čekaj. Da sam ono šta. Ništa, hvala cigaru, odvijem pa. Pa me aplaudiraš si. Aleksa, vidio sam Šeljagana u Kisuru. Ono razvalj. Znaš ti kakvi zombi, ja si Mora lažem. ti pustim glasovno posle. Ne, slušaj da. Ja idem, vidim pa... A što je izbacio story na Snap? Nisam vidio. Ljudi, da poslušate posle glasovno. Ono je pišanje. Ne, vidio neku devojku, 14 godina maks kaže, viš onu, dovedi mi vam, gde si bre? A to ide na moj puno. Šta je?
Ubijemo kad ima džomba na sve terenu. Miloše, idi šutni to. Ubij jednu sad, ajde. Poljatko. Miloše, šutni to. Ne, pa Siđa bi to umeo bolje nego bilo ko ravlja. Vrate, koji foliranti vi tvoji. Ovo je strašno. Čuti ga nije da se nao. Kao rukom. Pa dobro, ništa speci. A ove nešto. Ja sam rekao. Da se menke. Neće. Idi bre. Obara ti se. Pa davi je bre više bre. Dobro, je. Šta skinula men se ovako? Penal! Penal bre! Hvala Bogu. I staje ga napolje! Štefo, snimaj za TikTok. Pa šta ti opet komentariše bre? Ništa ne pali. Ne. A dole ti samo snimaš po tamo stranu, a? Ajde. Ajde ti vlast tamo to čisti tamo. To je moje. Ne, ovo je moje. Ja sam odavde tamo. Tebe došao čaj. Što radimo da je bolje? Ne znam ništa, ne komentarišem ništa, sam ću ti mi gledati. Da su ovo se... Da. Turi bre tuđe. Se prepraviš uletio. Na, čovjek, jeste. Ja sam zasmrzao dlaku. Ja sam Nema sad živi zid. sad je premaši, vidješ. Sad će mi da vidimo to. Ajde, da ga poslije kritikujem. To dođe. Znam da te promaši, jebem ti penal kako sam napravili. Ja sad bi nas dvojice uradio. Ko? Pa što? Napravili bi još jedan gol. Koga izvodi? Ali iznad. Na njega da se mu Desete. Ko je taj? Čira. Bravo bre! Bravo! Ne znaju, ušla voda uši! Ušla voda u uši. Pa ne može se, ako dobar čovjek, malo sudija mora da bude upor. Ne, Mora kako. Nemoj bre sam iz penala da dajemo i na glupe akcije. Ajde sad pritisak. da prave... Slobodno šutite, nije zabranjeno. Ušlo vodu potike. Nazad još! Preko linije! Još rikvec! Ajde brže vi! Sad ćemo uzeti to, ti kažem. Naša lopta u Ti Zango. Sudija! Ne valja ljudi! Što se nerviraš, brate? Ajde Dudi! Ajde Dudi, vuci! Idi dečko! Ajde! Vozi! Tako se Bravo! United. Ja crko! Nije, zapleo se na loptu. Evo, ovo ti je. Vrati se! Evo ga. Jebem ga usta. Ti se zabavi Savo, pita Gligija šta im radim na fizičku. Dobro, to sam vidio. Kad igraš Pantića. Kad sam, ja i Pantić, to ne valja. Marko bre, koji ti kuratiš? Igraš sa najjačeg u... Daj, desno! Bravo! Odličan! Ej bre! Karton! Ovo ti je kiks. Zapisuj ga! Ovo ti ponavljam. Na recku. Kaže ne moti ponavljamo. A radi ovoga se ponavlja. Pa on je njih pošao u školu, bre, kad pođe u školu će malo drugačije da bude. Ali ima drugše. Dakle, mali je. Sebe je Ko? Sudija. Ovo je Pićup.
Ovaj. Ovaj ili nis? Mam njega nam pojma. Ovaj je žutać, no polupa sve. Pa i on je vjerovatno Ćuprije. Ko žuti? Pa to su tamo Ćupričani, Paračici, Jegodinci. Ovaj iz Ćuprije što ga znam, a ovoga ne znam. Opa. A, Ej, to moje. dobar ti. Ne, to je ta... Se klizna. Ušto makazice? Za malo. Minimum makazice radi u šahi. Na ovu utakmicu više prekidi nego kod Arsenala. Majke. Izvinjam se. Sorry, To si sad uradio više nikad. ulazi na Gamura. I jao, sad će da vam da hit. Bravo bre! Desno! Ti snimio ovo? Ne, Jesi? Peta! Peta! nisam. Samo peta mi udario. Ja snimam samo go. Pa dobro kad je postigao gubitak. Sudija! Ti bre čora bre! Bem. Opa, daj čovjeka naš. Di so bre? Sudija! Odi za naučaje! U zimu, beži bre, ne mogu nija. Dioptra u minus! Za daleko. Hajde Radiša, iziđi sad traktor, skini si i donesi loptu. Dobro, možeš ti deškom. Kući da naprave neki preokret. Bravo. To su traktori. Nikad ne plaćam. A kje ti djelaj kod? Pa se nosi, ne? Pusti bre mali! Ej! Ne znam dakle mali, znate, dakle je. Petrov. Na njihov. Na mene. Pokaži tam kako se sudi, okam. Ti znaš. Ovaj uhvati klopu. Sudija! Igrač, ej, sudija! Igrač na zemlju! Sudija, igrač na zemlju! Čuti, dobar je. Ej, igrač na zemlju! Zaustavlja igru, bre! Izbaci! U aut, ej, u aut! Ajde se dobro. Izbaci, bre, loptu! Ovaj pola sata leži ovdje, ti ne vidiš to. Dobro moj, dobro. Sudija pojebe mu mater da mu jebe. Slomio mu nogu, onaj debeli. Šta je diso? Đole, vidi ko ulazi. Onaj debeli ga udario. Dorgu. Nemo prođeti kao protiv njih. Evo znači, Dobro, se vidio Ponudio. Ajde, ej! Ima medicinski trik. Doktorka. Nema. Ništa. Ajde, medicinska sestra. medic. Ajde, Ajde, doktore. Ajde, doktore. Daj sam. Vuče, odi pomogni čoveku. Ti si medicinska sestra. Ne, 3-2 za United. dobro, ajde igra. Ne bude mi spoiler. Ja mogu samo za jedno Ako ga Dorgu da... Daj da vidim. samo za pol Daj ovamo sata bre. konstantno dum. Babama samo pomagam. Ja samo baba. Pa nije ni to loše. Svi tišina. Vidi. Dva bez još. Gromki aplauz. Goj minuti. Što je na četiri noge. Sad ću da vidim šta kaže grupa Joks. Ma ovaj Bruno je lud. Menu ga dao. Ne valja, ljudi, bre, jedan! Menu ga dao. Što volim? Kobi. Do 6. Daj napred. Spektakl na ovo. Vozi je. Nebo se otvorio. Stadion je spalio.
Da ću ti, bre. Ajde, op! Jebem joj. Ja, predobro. I direkt penal. Kubre mi, Zango je ovaj čovjek najbolji igrač. Pozovite vlog. Pa ja mislim da onaj... Ušola. Ušolaz. Mislim da malo kasno ušao, ali nema. Zanga. Gdje radi? Zanga radi u kladionici. U kladionici. Pošten čovjek. On ne znam odakle. On je gore neki istenjevac, nešto tako. Da, tako nešto. Ne, moguće da je istenjevac. Pa ba... Ali tu oženjen za neku našu, a ne znam koju. Ona tu kod nje upražana. Jedan bre, tu jedan! Šta igraš ti, Lazo? Od brani. A taki futbolski gol. Jebote, šta ni čovjek. Jel ti bre znaš ko je Miša Suđa bre? Očko. Hadi. Ozbiljno. Pa ti si još tu? Rođo, pazi malo kad dižeš tu zastavicu. Pogledaj kroz prste malo. Vidi. Ajde malo. Daj napred, daj mu napred. Bravo! Evo ga. Ja, bre, Klipo, bre! Idi, bre, u kurac, bre, Klipo. Tu je. Bravo, Zojo! Kad neće. Žuti tušu. Kad neće, pa gotovo. Što radite, jebo vas pas, bro. Tu leti iz njega. Ajde jedan. Pa evo ga. Daj ga majke, bro. Da debeli bre! Ne svađaj se sa publikom! Eto, zove ga Kari, ne može se svađa on. Daj, tako, žuti karton. To. Pa sam tražio. Toliko star da zna da ne sme. Op, jel ti to da bude? Jel našem da da? Jel ti to da bude? Ne, on naše ništa. A nije mu dao dobro čuti. Nek se pazi. Da ga radi. Znaš kako? Volim nasi. S ovoga nisam, niko je dao ništa. A on počeo da... Bravo. Ušto futbol. Ej, to nisam, brate. Jedan ljudi! Opasno. Lazo bre, gdje igraš ti? Luko, kako bi mu futbol da igramo ovako? Ajde. Lazo! Kupite futbol da igrate loptu. Znaš ono. Da kupi futbol da igrate loptu. Biješ neko box. Roberto Carlos kick. A i ovaj isto i oni gube bre lopte. Ovo je Zrkova, Simoci 100% šansu. Ja ne mogu da verujem da oni izbaci najbolji igrači, baci ovog malo glazu. To je mali lazak. Ogjanović je eno ti ga tamo. No, on ti je skroz školski. On ti je skroz školski. Nije, on starija. To je dobro školski. A on je Broj 9, Ligon valjda, starija. ne? Ne znam šta se 8. Šta Rembo? 2-0 sve Jagone, brate. Stavio će, ne stanu. A već koju tekmica je ovo? Sve Jagone, 2-0. Rembo. Svoga nema šta da radi. Koji broj? 8.
Nema no. 3, 4, koliko je minuta, 12. Vrak, se vama. Sad treba se reši 2-0, jedno preko drugo. 3-1. Nije 3-1, nego 2-2. Meni nije jasno kako ja da ga namestim da bude ravno kad... Samo jebem na puni izgled. Ne može nađu žita pala tamo i ne može naći. Jesi na meni pita svaki put povezano bez A ne bre, voze. To si ti tako stavio. Evo, voze. bude povezano. Voze iz Gatke, gori. Ili voze u željezaru ili u Paraćinu. A ne ovdje kod zemlje su utirali nešto belo, to kamara. Napravili kod Denija nešto. A? Napravili ovdje u... Deponiju, ja, to imaju, lijepo imaju sad se definišu. To kamen da satiraju granulaciju. Jel može ovaj Kiki nešto da uradi da nas jeba? Opasno. Offside bio, ej! Jebote koja golčina jebote, šta sam ja vidio? Nisam. Jebote, ujebote kako je dade. Ako damo gol sad ja se skidam i ulazim na teren. Pa što si rekao snimljeno? Ne prekidam utakmicu. Nemoj, došli su panduri da ne bi to odveli. Ne, istina. Ne smeju oni mene da diraju dok sam go, ja sam maloletan. Hajde za njom, bre! Hajde za loptu! Sad prijavi tamo. Odi za grabalicu. Idi za loptu, bre! A brat su parkirao traktor i si gleda s traktora. Pa to smo Pa inače, to da radiše, ja mislim 95 godina da ima. Pa jeste, koliko on ima godina? On ima sad 80. Idi bre. No lud kao toplo. On od kad znam za njega ima 80 godina. Sidri od tamo. Lazo! Ajde bre, presik bre! Šta ja radim bre? Vidi sad. Sve na ovu levu stranu, desnom Šta je go znači ono sam. Ova klipa šta uradi čovjek, jebote. Ovo ništa nije bio utakmicu. Jebote. Dokazali smo klipa. Dobro. Znači, dijete u napad bit će. Nema, ne može sad. Filipe, idemo sve prodaju, sad ne daje neko. Što? Da gledamo opet. Ajde. Jedan bre. Ajde bre, Kik! Ajde bre! Šutiraj. Sad će opet da kad će padne. Šta ti radiš, bre, čovječe? Šta bre radiš bre? Jao, sad treba da nam daju još jedan i da idem kod kući i da plačem. Zašto da plaćeš lepo? Ne, bolje se skini go pa po terenu. Sve se mnogo si ti E, istina je to. Kući da plaću. I zavisi od života i da bili vrata. A mi da damo jedan i još jedan i on idi u kuću. A idi sve u kurac, brate. Ovo ne može, ovo je... Koliko ima do kraja? 5 minuta. Poližeš mi jaja inače. Vozi je mali! Ne može, sad će da... Ajde Klipo, ajde! Dobra ideja u pičku. Dole. Klipo, najbolji igrač. Ne. Marko nam. Marko najbolji. Idi bre! Faul! Idi, Mare! A što ovaj visoki ne ide da skoče? Dvojka. Boli ga glava kad gledaj loptu. Pa mora da znači. Mora da bude. Mora, brate, mora. Je li dalje 3-2? Žele? Imenu deo mora ti kaži. Imenu deo mora ti posle kaži. Ali mislim da je dobro deo. A, go ovaj gazi. Za dole i podaj. Nijemo ništa. Nemo išto da. Pazi sad ova debilčina. Pazi ova debilčina će da šutne na gol. Sad će da vidiš penal. Ušao on Kijezu. To će da pomogne dosta.
Sad se setio na 5 minuta. Ovaj će odavde da šutne. Nema ni 5, ima 3 minuta. Aj, brego! Jo! Jo, bre! Dajte nam gol sad i da se karamo u bulju. Ćao Dušane, kako si? On je 3-2, znaš kak je nam gol dao? Nije 3-3. 3-3? Dobro. Idu kurac, kad su to kraći? Pa mi smo vodili 3-2. Opet crveni. A, penal. Hoće opet crveni, nije. Penal. Pola sata. Tvoja. Bravo, Uki. Bravo. Ajde. Aj go. Ajde, gledaj ga ovaj bre, Kristijan bre, jebem u majku bre, pičku bre. Baba lepa bre. Gde? Mene ne voli ni dođe na Vidio to sam bre, skaku. kako vi došli bre. Znaš kada bi išao, pozabavim me cokura. A kako došli? Iz bicikla. Nek nam daju, labo. Sad će ga cepa, ajde. A, ne znam. Bravo, Dico! Nume. Ajde bre. Kume. Alo bre. Klipo bre, jebem ti oca u pičku da ti jebem. Ne to. Ovo već snimam više od 45 minuta. To je to kraj utakmice. Još ste ovdje žurili ili su tamo kašli. A ne, snimao sam dok ovaj išao za pištaljku. Jo. Sad ću da Ne znam. za malo. Svi da treba misliti kada sica se zabavljaju. Bogom Ranko. Alo bre! Še jebate ko ti? Ovo Juro stvarno ne da. Istina, 90 minuta trči bre. Evo ga. 47, to je to. Tako. A da i u vas znatno, bre. Ne možeš proći sve, nema ništa. Idemo. Ma šta da Vuče, koliko još? 2,5 minuta. Koliko? Idemo. Na. Evo da vidite kako nam je živopisno Plažane, gdje koja priroda je, bote. Ovi slepci nemaju pojma da igraju fudbal, evo došao je ovaj dečko ovdje. A redom. Ne, moraš kao ono na utakmicu redom. 5 minuta produžio utakmicu. Unutra bre! Opa! Idi bre kurac. Opa! Gdje ćeš je? Ajde Ciro! Šutni! Ide bre! Bravo ljudi bre! Kraj sudija, odmah kraj! Ajde bre, uleti bre, neko. A kuda dali smo gol? Ajde skidamo, ajde, uleti. Aj kod kuće! Gudelj! Sničić je loš intervenirao. Pakujte se! Jebem ti! Jebem ti fudbal. U što lopta? Sad nek se čuvaju malo, čekaj izvinje i samo malo. Ta čivšan. Ta šivša, ta bilja. Opa. A šta se dešava, umre neko? Sad ga uradila malo na United, znaš. Sad ga uradila malo na United, ispravimo.